Čeda govori istinu, Čeda ne laže, Čeda ne obećava, to je najvažnije. Mislim da je Čeda istinski rastavljač političkih ideja Zorana Đinđića. Zato što je odgovoran otac četvoro dece, pa će biti odgovoran i za moju. Pokazuje nepokolebljivu doslednost. Budi nadu bolje sutra. Ima jasnu, konkretnu, izgovorenu viziju kako da dođemo do zajedničkog cilja. Razume nas mlade. Zato što on veruje nama mladima. Zato što stavlja glavu tamo gde drugi ne smeju nogu. Rešenje je preokret. Čedomir Jovanović.